I Destiny Cruz, Zik Mikov de, kao što možete vidjeti, danas ćemo da igramo Hunger Games na Cosmic Craftu, kao i što je to bilo prošlog puta, da li ću uspjeti nešto da uzmem, o, kacikicu, samo kacikicu. Okej, imamo i patofne, dobro. Da vidimo dalje. Da bih mogli da idemo, ajde ćemo ovo da preko. Inače, ukoliko neko bude želeo da igra na ovom serveru, ostavit ću link. Ostavit ću IP servera u deskripciji, odnosno opisu ovog klipa, tako da slobodno možete da dođete ponekad. Gdje je onaj tip? Što mi si vi, ja nestao, ne? A tu si. A šta vi mislite da ja njega malo iznabadam rukom, a? On ima samo ovo, ja imam i patofne. Kill it. Umri buba. Hoćuš umreti danas. Ali me sad iznabada. Mrtav si. Inače, nisam neki, da kažemo, igrač, ali uvek se trudim. Pošto retko kad igram Hunger Games, trudim se uvek da dam, da kažem, sve od sebe. Samo nadam se da, da kažemo, u ovoj rundi neće biti neki tim koji će nas malo izbobati, pošto uvek je, znate sami, teško igrati 2-1 ili 3-1 ili koliko više, pošto sam ja inače sam. Ovdje već krajem mape. Let me see. Daj mi neki chest, bre. I need a chest. Ooo, tu si. Šta imamo? Patofne, čumene patofne, pantalone, mačevi, piletina, jabuke, sve imamo, piletinu, kacigu, sada imamo tu, jabuke, piletina, ove, čipsi, moram malo da jedemo, nećemo sad, šta ćemo sad, idemo dalje, idemo uz ovu liniju, pa. Opa, evo, patofnice jedne, evo, dobili smo ovaj oklopac, sad smo, kažemo, u fullu što se tiče odela, znači imamo sve. Sad bi bilo dobro kada bismo našli se odaju nam onda, ali to je već malo teže, pošto sada imamo sobom patofne. Neki mač kad bi našli, ovo vidi. O tome vam pričam, evo i kaciga i mača. Kaciga, mače i... Znači šta nemamo, nemamo diamonda. Nemam pantalone i nemam to odjelo kako se već to struju naziva. Ima li ovdje nekog, bre? Ja sam, a? Trčim ovdje okolo naokolo dok se oni tamo kolju. Jubija. Pa do. Vidi plavo drvo, vidi rozo drvo, šta je ovo? Uskrs? Ha! O, baš, baš. Gdje ću sada ja, daj mi neki čest, da nađem neke. Daj montite me, ako je to moguće. Ovo ne možem. Da li ćemo... Mere. Nema ništa tamo. Tamo je potočić. Potočići! What the fuck, zašto je ovo tako svoje sasušeno? Kod da je neko pišo pa njima. Kaj pišo pa njima?
sunce je ovaj izgorelo sutra, vidite kako je. Ne su prskali totalom, pa ova se... Bilo vam brzi i oni poprskali totalom i vidite sad. Sad se osušila trava. Da vidimo dalje šta ima. Tamo vidimo rečicu. Rečicu zvanu River. Oj. Može to i neko more. Otkud more? U Hungry Games, jel? Znači da je u verovatnom pitanju neko jezerce ili neka rečica. Uuu, vidi ono žuto naranđasto drvo. Ode. A što je više radimo da idemo okolo na... Uuu, čest. Još jabuka malo ovih... Ništa da, osim mača nismo dobili da je diamond. I dalje pantalone i odelo imamo od Aerona. Da vidimo dalje. Ovdje nek dođe neko. Ovi su u diamondu. Ovi su u diamondu, imaju i patofne. I mač. Ovo je, izgleda team. This is a team and I don't like it. Oh my god. Da makar jednog dobio. Omri! Opa, ja imam pao! Kako se zove? Two players remaining, znači samo još ja je ovaj. Neću da umrem, vedem placa! Zašto sam to uradio? Evo, ubio me čovjek. Abel Badvaz. Ništa jebi ga, drugi smo. Opet i to je neki uspjeh, tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali. Ukoliko jeste, ostavite neki like, share i koment. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao, snigari!